Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Koji su to problemi i izazovi sa kojima se suočavaju savremene, samohrane, višedetne i porodice uopšte? Ovom temom će se baviti emisija koja će početi sa snimanjem i emitovanjem na našoj televiziji. Autor Radoš Pejović je gost emisije Uz jutarnju kafu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Pre svega, smatram da je ovakva emisija preko neophodna na našim prostorima s obzirom na to da često pričamo o porodici, da li porodica uopšte postoji u Srbiji i sa kojim se sve izazovima ona susreće. Naravno da postoji, ali čini se da se sve više gube one sitne niti i draži, da sve više i zaboravljamo na naše najmilije. Tako je, sve ste tačno rekli i mi zato jesmo pokrenuli čitavu ovu, da kažem, kampanju porodičnu, a ova emisija koja će krenuti i od 2. marta da se emituje na televiziji Naša, na vašoj, to jest našoj televiziji sada, je zaista veliki pomak i hvala i vlasniku televizije i urednicima i svima vama koji ste prepoznali da je institucija porodice nešto što zaslužuje ozbiljnu promociju u Srbiji i da je porodica trenutno na možda najvećem udaru u ovoj zemlji i da porodična Srbija postoji, da porodična Srbija živi, da je porodična Srbija jaka, ali da sistem u našoj zemlji, u našoj državi, to jest tačnije rukovodstvo države i vlast ne prepoznaje porodicu kao nosioca društva i upravo zato je sve usmereno protiv nje, a mi želimo kroz ovu emisiju da pokažemo suprotnu stranu i da se upravo izborimo da porodica opstane, jer je porodica pre svega spas za sve nas, jer društvo u kome živimo vodi ka individualizmu, a mi želimo da kažemo da je porodica ono za šta se vredi boriti, za ono za šta vredi živeti i da svi mi u porodici i nalazimo mir i radost i na kraju krajeva uspeh. Da, želim samo evo za početak da nam otkrijete ko će biti gosti u vašoj prvoj emisiji i o kojoj temi konkretno ćete se baviti. Prvi gost emisije bit će doktorka Milijana Savić, naš veteran borbe za porodične vrednosti, za natalitet. Ona je inače i pedijatar. Ona je žena koja se dugo godina već bori na ovim prostorima. Uključena je u sve tokove. Ona ima i svoje udruženje, a i u Verskom dobrotvornom starateljstvu pri Patrijaršiji. Ona je u upravnom odboru. Dakle, u svim porama je doktorka Milijana. I na kraju krajeva, doktorka Milijana je predsedavajući skupštine novoformirane, ovo je sada ekskluzivna vest za sve nas, novoformirane i dugo očekivane, neću da kažem asocijacije, pošto je strana reč, a zajednice svih porodičnih relevantnih organizacija u Srbiji, koja je formirana u decembru mesecu prošle godine, pre par meseci, u jednom malom mestu između Beograda i Zrenjanina koje se zove Perlez, gde su se sakupile sve organizacije koje se bave ovom temom i doktorka Milijana je prvi predsedavajući ove asocijacije. To je prvi razlog zašto je, to jest ovo je drugi prvi razlog zato što je doktorka to svojim radom zaslužila, a drugi razlog je zato što je ova zajednica nešto što se dugo očekivalo u Srbiji i što Srbija nije imala, a to je da su se Srbi okupili oko jedne teme i nisu se posvađali oko te teme, nego su oko te teme našli zajednički interes, a to je interes da zaštitimo i da sačuvamo porodicu. Možemo u toku emisije o toj zajednici i više reći, ali ovo je razlog zašto je doktorka Milijana tu i želja je da se kroz emisiju predstavljaju mladi talenti koji u Srbiji ne mogu nigde da se vide, osim što ih vidimo na društvenim mrežama, što je potpuno nedovoljno. Mladi talenti koji osvajaju nagrade
svugde u svetu iz bilo koje sfere, da li iz fizike, matematike, muzike, sporta, nemaju svoj prostor na medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju, jer oni nisu sistem vrednosti za koje se ova vlast bori. Mi želimo upravo takve mlade da ugostimo i Tamara Stanišić, jedan mladi čovjek od 18 godina, će odsvirati svoju pesmu u studiju i još nečiju i vidjet ćete da je to jedan od najlepših vokala koji ste čuli i mislim da će svet čuti za nju. Kažite nam, kada se vratimo na samu emisiju, odnosno na same teme, a to je problematika, rekli smo, višedetnih, zatim samohranih porodice itd. itd. Kojim ćete se sve problemima baviti? Svim tim koji ste naveli. Vidite, porodica je zaista stub jednog društva. Porodica je jako ugrožena. Porodica je narušena. Niko ne osjeća zaštitu. Šta je lično mene pokrenulo da se bavim ovom temom? A to je zato što svi mi živimo u strahu. Ovaj sistem je nama nametnuo strah da je sve teško, da je sve nemoguće, da nema nade, da treba da čekamo neko bolje vreme, a do tada da svi budemo neraspoloženi i nesrećni itd. Kroz ovu emisiju i kroz sistem porodičnih vrednosti mi upravo želimo da kažemo suprotno. Da ima nade, da se vredi boriti, da je život lep, da postoje lepi primjeri, da možemo da se smejemo, da kad izađemo na ulicu možemo da vidimo radosna i lepa lica, međutim, sistem je takav da su svi u strahu i porodica od jedinke pa do kompletne porodice koja sačinjava oca, majku, decu i tako dalje, svi žive u strahu. Naš je zaista cilj da taj strah razbijemo na ovaj način što ćemo dovoditi ljudi koji će pokazati da postoje drugi život u Srbiji od onih koje vidimo na televiziji. A što se tiče konkretnih problema, njih ćemo i otvarati kroz emisiju. Prva emisija će otvoriti jedan sistem vaspitanja, način vaspitanja dece, a kroz sve ovo sada što ste vi navodili, kroz samohrane roditelje, kroz višedetne porodice, kroz trudnice, porodilje, kroz decu koja se leče SMS porukama, mnogo je tema koje ćemo otvarati, ali glavni cilj svih tih tema jeste da pokažemo da zaista postoji druga Srbija koja živi, ali koja ne može da se vidi i mi želimo nju da prikažemo i želimo svi mi za nju da se borimo i mislimo da je život mnogo lepše od onog što se svima nama servira. Jasno. Kada govorimo o porodici, svakako je, kao što ste rekli, na udaru u našoj zemlji. Međutim, kako je u Evropi, kako je u drugim zemljama, da li je i u drugim zemljama također porodica na neki način ugrožena kao institucija? Tako je. Porodica je svugde ugrožena, ali rukovodstvo tih zemalja drugačije posmatra stvari. Evo, ja sam bio skoro u Moldaviji na Svjetskom kongresu porodica gde sam govorio o problemu trudnica i porodilja u Srbiji koje su u ovom trenutku ozbiljno diskriminisane i nalaze se na rubu egzistencije. Znate kako izgleda kada dođete u jednu zemlju gde vas dočeka predsjednik države, gde predsjednik države organizuje Svjetski kongres porodica, gde predsjednik države se obrati nama koji smo tamo nastupali, gde predsjednik države je konstantno sa nama u nekom kontaktu za ta tri dana koje smo proveli tamo i vi vidite, Moldavija je jako siromašna zemlja, zaista siromašna zemlja, ali to nije ono što je prepoznatljivo u Moldavi, oni se osjećaju nekako sigurnije. To je možda i bolji odgovor na vaše prvo pitanje. Ne drže majke, trudnice i porodični ljudi u Srbiji da njima država da novac. Oni žele da se osjećaju sigurno u ovoj zemlji, da se osjećaju bitno, da mi znamo da tvoja država je uvek tu iza tebe. Kad god imaš neki problem, da će država stati. E, to je upravo ono što mi nemamo. Mi nemamo državu koja stoji iza nas, koja nas štiti.
ta mala zemlja tamo je napravila takav sistem da se ljudi imaju manje novca nego mi, ali se osjećaju sigurnije. Zato su raspoloženi. A da ne pričam o, na primjer, Mađarskoj, koja je sada već toliko daleko u ovom sistemu porodičnih vrednosti otišla da je to već svetlosnim godinama. I sve čestitke i svaka čast Orbanu, koji je zaista uveo jedan sistem koji štiti porodicu, uveo je mnoge stimulanse koji jednostavno otvaraju ljude da stvaraju brak, da stvaraju porodicu, jer je to jedno potpuno prirodno stanje. Ja ne pričam ovde samo o državnim merama koje je država u Mađarskoj donela, nego o sistemu. U tome je ključ svega, ne o jednokratnim merama da se nekoj porodici pomogne sa 5 ili 10 hiljada evra, oni će taj novac u jednom trenutku i potrošiti. Bitan je sistem koji je usmeren da je porodica najvažniji nacionalni resurs. Jer svugde je problem sa natalitetom. Svugde. I svi žele da ulažu u rast nataliteta, jer je to glavna stvar. Šta će nama u Srbiji, kada je predviđeno da u 2050. godini će nas biti za ne znam koliko miliona manje. Nas je sada svake godine 95.000 manje u Srbiji. 35.000 više umre nego što se rodi, ali zapamtite, još 65 ode sa tendencijom da se nikad ne vrati u Srbiju. Moji kumovi su otišli iz zemlje, skoro svi. I nemaju namera da se vrate. Dakle, 100.000 ljudi nestaje. Mi moramo da uradimo nešto pod hitno i mi kroz ovu emisiju želimo da damo taj mali pomak, da kažemo ljudima da jeste možda tamo bolje, ali lepše nije od one države gde si se rodio i gde zajedno možemo nešto stvoriti. Ali i da ukazujete na probleme mladih porodica ili porodice koje tek treba da se formiraju i na zamke možda neke koji ih očekuju ili na eventualna neka niska primanja od države. Malo pre ste i pomenuli porodilje i trudnice koje su i protestovale juče, odnosno prekjuče u Beogradu pod nazivom Skuplje bi održan, mame su zakon. Hajde da pričamo o njima. Zaista, koliko su one zaista ugrožena kategorija kada ste to malo pre rekli, i diskriminisana? Mislim da su najugraženija kategorija, zato sam svoj govor u Moldavine Svetskom kongresu posvetio i njima, a mislim da ću i sada, kada budem išao u Veronije, Svetski kongres u martu, isto posvetiti njima. Vidite, ako smo locirali da je glavni problem natalitet, to jest niska stopa nataliteta, šta je rešenje? Pa rešenje je rađanje. To je rešenje. Ovde je problem što mladi ljudi nemaju svest o tome da je bitno stvarati porodicu, jer su se oslonili na materijalna primanja. Ali to ću vam objasniti jedan deo, mislim, pokušati da objasnim kasnije. Trudnice i porodilje su diskriminisane zato što se ne osjećaju sigurno. Verujte mi, nijedna majka neće roditi dete zato što će joj država dati 12, 15, 18 ili 25 hiljada mesečno. Nisu problem pare, to non stop pričamo. Problem je što se osjećaju nesigurno. Gde god zagrebeš, sve je nesigurno. O tome se radi. A bolje bi bilo kada bi država stvorila sistem da stvori uslove, o tome se radi. Država treba da stvori uslove da se te majke osjećaju sigurno i zaštićeno, one će tad rađati decu. A ne zato što će im država dati 12, 15 ili 20 hiljada. Kada je naša država donela mere, pronatalitetne mere, i izašla sa njima, evo, ja sam lično pozdravio. Svaka čast, napokon nešto. Međutim, to je samo početak. Naša država ne razume šta je porodična politika. Porodična politika je stvaranje uslova da se mi osjećamo sigurno u svojoj zemlji, a ne novac.
to ne mogu da shvate. Nije novac glavni okidač za porodicu. Jer oni svakodnevno urušavaju taj sistem vrednosti. Kroz reality programe, kroz medije, kroz vršnjačko nasilje, kroz kompletan jedan nesistem i mi dolazimo do zaključka, čekaj, što bi ja u ovoj zemlji rađala? Decu gde se ja uopšte ne osjećam sigurno. Zato su trudnice diskriminisane. A porodilje, novim zakonom o finansijskoj podršci porodici, pa ja ne mogu ni da kažem da su diskriminisane. One su potpuno gurnute na rub egzistencije. Kada vi imate primer da jedna majka, kada bude rodila svoje dete, imaće mesečna primanja od 1000-1500 dinara. Da li mi sad uopšte treba da komentarišemo da li je to normalno? To je potpuno van svih normalnih nekih merila i tako dalje. Jer novi zakon je upravo protiv trudnica i porodilja, umjesto da ih štiti. U njemu se kaže da žena mora da radi spojeno 18 meseci da bi imala ta primanja. Ako radi 3 meseca, to se podeli na 18 i to ćeš dobijati. Pa zamislite, pa ko danas radi 18 meseci? Ko uopšte radi danas u Srbiji? Dakle, one su stavljene na rub egzistencije i mislim da je to krajnje ponižavajuće. Mene je sramota kada uopšte o tome pričam. Meni je toliko žao što te žene trpe takav udar, a žele da stvore porodicu i žele da podignu. Ja bih voljela da nam se javi neka mama sada u programu i da ispriča svoj problem. Telefon je 415-9800, ali svakako i da pomenemo da je planirana izmena zakona upravo, tako da možda se dogodi i da eto, da cijela ova priča i bude negdje demontovana. Verujte mi, prvo nisam po prirodi svoj pesimista, ali ja njima ništa ne verujem. Zbog čega? Zato što sve što su do sad uradili, uradili su upravo protiv porodice. Delom svog bavljenja porodičnim pitanjima bavio sam se i van ovog autorskog dijela o emisiji i mogu da posvedočim na 1000 primjera da to ne ide u tom smeru i da tek kad budemo vidjeli na delima da se nešto promijenilo, onda ćemo moći da verujemo. Jasno. Imamo nekoga na vezi. Dobro jutro, izvolite. Ko nam se javlja? Halo, dobro jutro. Pozdrav vama u studiju. Hvala. Ja bih samo komentar jedan. Izvolite. Gostu do sada... Znate šta? Problem i vršnjačko nasilje i porodično nasilje i sva ostala nasilja polaze od toga zato što je otac porodice, znači roditelj ili muž ili bilo ko, zlostavljan na poslovima, u strahu je, ne može da pruži zaštitu ni svome detetu, ni svojoj ženi, nikome. Znači, on se osjeća bedno. Kako odrasta dete koje gleda svoga oca poniženog, uništenog, obespravljenog? Ne može da izrasta normalna porodica. Jasno, hvala vam što ste se javili. Da, zaista moram da se složim sa konstatacijom gledateljke koja se javila, s obzirom na to da često možemo čuti primere da neko ima problem na poslu, da se grčevito bori za platu, da žene rade nedeljom kada bi trebalo da budu kod kuće, jer tako imamo tržne centre koji svi rade nedeljom, robne kuće itd. itd. Mnoge zemlje su uvele neke mere i recimo nedeljom se ne radi nedelje, dan za porodicu. Mi smo izgubili taj dan, a opet sa druge strane i očevi i majke nekako su, čini mi se, previše u toj trci za novcem. Opet ne možemo ih kriviti, teško se živi. Pa prvo želim da se zahvalim gospođi koja se javila i što je želela o ovome da progovori. Želim samo njoj da kažem da sve što je rekla je tačno. I svi trpe to poniženje na svakom koraku. Međutim,
Ja zaista ne mogu da ne odgovorim i tom ocu koji se tako osjeća da on nije kriv za to. Nama sistemski non stop nabijaju neki osjećaj krivice za bilo šta. Nije on kriv što radi za mali novac, nije on kriv što ne može deci da priušti da ih vodi subotom u bioskop, nije on kriv što ne može svoje porodice da priušti da je odvede na letovanje, nije on kriv što je srećan samo zato što je platio račune ovog meseca. Upravo to hoćemo kroz ovu emisiju da pokažemo ljudima i da se svi saberemo zajedno. Da saberemo ovu snagu u porodicu zajedno, jer svi žive tako, kako je ova gospođa rekla. Ali tako ne smemo da ostanemo. Mi ne smemo da nastavimo tako da živimo. Ako sam ja stup svoje porodice u smislu kao neko ko zarađuje, otac porodice i tako dalje, onda moram da imam obavezu i da se za tu porodicu borim, a jasno je da ne mogu sam. Zato su svi ovi ljudi važni, sve ove porodice bitne, da zajednički uradimo, da zajednički utičemo na nove zakone. Ova asocijacija, evo sad je ovo tema koju moram da otvorim zbog ovoga, odgovorit ću vam posle za ovo radno vreme, ova asocijacija pokušava da okupi sve ljude koji ovako misle i da kroz sve ove porodične organizacije mi utičemo na sutra drugi doneti zakon. Dakle, glavni cilj te zajednice nove jeste, ona se zove Porodična Srbija, utičemo na zakon da više nam se nikada ne desi ovaj zakon kao sada. Jer zakoni moraju da štite, moraju da se primenjuju i mi želimo zajedno da se otrgnemo od svega toga, da ponovo budemo ponosni očevi i ponosne majke, da možemo sa zadovoljstvom i sa dostojanstvom da pogledamo u svoju decu, iako i možda nismo priuštili ono što smo trebali, najvažnije jeste da im priuštimo ljubav. A uveren sam da i taj otac koji se bori za tu svoju decu im je to priuštio, tako da neće toj deci sutra faliti ništa drugo ako je ovoga bilo. Zato je važno da se svi uključimo u ovo. Nije ovo moja autorska emisija. Ovo je samo, to jest ja ću da budem onaj koji će biti provodnik svega onoga što treba da se čuje u ovoj zemlji i ovo će biti autorska emisija svih ljudi koji žele da se njihov glas čuje. I ja ih ovom prilikom i pozivam da se jave ovde i da oni budu gosti. Da oni pričaju o tome i da oni budu primer drugima, da se svi ostali pokrenu, jer mi ne smemo da ostanemo ovako učaureni. Naša zajednička misija jeste da pokažemo da je život lep i da ima razloga zašto živjeti i boriti se. Jasno. E sad, govorili smo o očevima koje rade, međutim, rade i majke. Rade i majke. I zaista ne pravimo sada razliku, iako zaista, mislim, trebalo bi praviti razliku, naravno, ako neko radi za 30, a neko za 70 ili 90 hiljada dinara, ali svakako čini se da smo svi puni straha da ćemo iskupiti posao, da nam se stalno preti, da moramo da ostajemo duže, da moramo da radimo nedeljama, ako nećeš ti doći neko drugi, i tako dalje, nećeš napredovati, i tako dalje, i tako dalje. Zašto to već jednom nekako ne prevaziđemo i shvatimo da smo mi, živimo i dalje u Evropi, da su prošla ta vremena zastrašivanja? Zato što smo navikli, a sistem nam je nametnuo da živimo samo za sebe. Ne postoji više žrtva. Svi ugađaju sebi. I normalno je da u tom sebičnom trenutku i u ovom individualističkom vremenu ne mislimo jedni o drugima. I tu su oni jaki, zato je porodica na udaru. Ti si sam bitan, ti si sama bitna, šta te briga, misli na sebe. I mi dođemo do razbijanja porodice. I onda je svako sam. Kada smo razbijeni, mi smo sami i zato smo slabi. I bolji smo radnici. Tako je, i onda nemamo, pa kako da sa kim da se udružiš posle protiv nepravde kad si sam. I ostaješ duže na poslu jer nemaš obaveza kod kuće. Moram da dam jedan komentar, zapošljavajući se davno još u jednoj stranoj kompaniji koja je počela sa start-up
profilom rada ovde, dakle Greenfield investicijom. Zaposlili su 90% zaposlenih je bilo samo oko 30-35 godina, dakle ljudi koji eto nemaju porodice, odnosno 25 do 35 godina koji nemaju porodice, ali koji su zato i te kako ostajali prekovremeno i te kako se moglo manipulisati njima i tako dalje i tako dalje. Međutim, čini se da danas, to je bilo davno zaista, međutim, čini se da danas se i dalje to radi. Tako je. U strahu si da ne ostaneš bez posla, jer kako ćeš platiti račune za koje radiš, a radiš samo za račune. Opet moram da se vratim na ono. Nisu problem oni, to jest ti tlačitelji. Problem je sistem koji je napravio te tlačitelje bitni. Ovo je vreme kada žene ne žele da rađaju, a to sam baš pročitao, Keanu Reeves je rekao, vreme u kojem mi živimo je vreme gde su nam nametnuli da žene ne žele da rađaju, a da budale napreduju. Problem je što su dobri, pošteni, kvalitetni ljudi se povukli. Neće više da se ističu, da pričaju, da se nameću, jer je budala, izvinite, ja nemam drugi termin, odlučuje o svemu. Upravo su odabrali za direktore, menadžere, one ljude kojima je karijera sve, a ne porodica. Vidite, jedna Švajcarska, njoj je cilj da je radno vreme što manje. I sada idu na 6 sati. I u Švedskoj se o tome govorilo. Tako je, to sam baš, u Švedskoj na 6 sati. A kod nas svi rade po 2 posla da bi preživeli. I nikad nisi kući i nikad nisi sa svojom porodicom. Upravo zato moramo da se borimo protiv sistema. Da mi se izborimo za to da osmočasovno radno vreme koje je bilo neka ostane, ali da ti nakon toga ideš svojoj porodici i da njima posvećuješ vreme. Međutim, svi rade po nekoliko poslova da bi preživali, nemaju vremena za svoju porodicu. I zato je ovakva apatija i zato je ovakav sistem vrednosti. Mi moramo da se izborimo, da zajedničkim snagama se pobunimo protiv ovoga. I da kažemo prvo sebi, ja ne želim ovako više da živim. Hoću da budem čovek dostojanstven i prema sebi i prema svojoj porodici. Prvo, što se tiče tog radnog vremena, ozbiljne zemlje, znate šta su sad uvele? Šta? Uvele su nadoknadu finansijsku za bake i deke koji čuvaju svoje unuke. Razumete? A za bake i deke koje su u radnom odnosu, a čuvaju svoje unuke, dobili su klizno radno vreme ili su dobili skraćeno radno vreme da se posvete, kad već normalno je nama svima roditelji čuvaju decu, kad već čuvaju tu decu, da bar imaju neku vrstu privilegije. Dakle, i ta starija populacija je veoma bitna i oni ne znaju više, da kažem, na koju stranu da se opredele. Posvećuju se unucima, a nemaju više snage za to. Mi jurimo za poslom, a ni to ne stižemo. Dakle, poruka jeste da mi moramo da stanemo, da sagledamo stvari, da usmerimo zajedničku energiju i da shvatimo da je porodica ne samo što je najvažniji nacionalni resurs, porodica je trenutno nešto iz čega će se i izroditi sva ova snaga za borbu. Kada smo pričali o vrednostima koje su se izgubile, nametnute su sada neke druge, između ostalog svi smo svesni toga da smo sada jedno veliko i ogromno potrošačko društvo. S tim u vezi stiče se utisak da sve što zaradimo potrošimo na neke vrednosti koje su, eto da kažem, sada nametnute, možda ranije nisu bile bitne, ukoliko se setimo svi kako su živeli naši roditelji i ništa nije falilo, ili kako smo mi odrastali, a da nam opet ništa nije falilo, nedostajalo, jeli? A opet s druge strane imamo upravo ono što sam malo pripomenula, želim da mi iskomentarišete to što kod nas svi objekti rade nedeljom, kada je negde nedelja dan za porodicu. Kako su to rešile druge države, s obzirom na to da, ukoliko se ne varam, da mnogim zemljama je zabranjeno da tržni centri rade nedeljom? Tako je. Evo, uzet ću primjer Amerike. Pošto smo sada u tom Svetskom kongresu porodica koji okuplja
i ljude, organizacije koji žele da se bore za ovaj sistem vrednosti o kojem mi pričamo. Predsjednik Svjetskog kongresa je Brian Brown iz Amerike i u Budimpešti sam s njim razgovarao i u jednom trenutku on kaže, vidim da i ti misliš da je Amerika ova koja je na televiziji. Međutim, postoji jedna tradicionalna porodična Amerika koja je 70% takva, koju mi nemamo prilike da vidimo. A kakva je to Amerika? To je Amerika koja je posvećena porodici. Vidite, tamo je kultura da se nedeljom ujutro ide u crkvu, posle crkve svi idu na zajednički ručak u neki restoran, nakon toga ide u neki park, bioskop i oni su čitav dan sa svojom porodicom. Dakle, da, moj odgovor je da. To je potpuno prirodno da je nedelja dan za porodicu i nedelja kada treba, ako smo radili ovih 6 dana, posvetimo svoje deci, svojim ukućanima, svojoj široj familiji, a ne da i taj dan bude za neke radan, a za nas dan za shopping, to jest za kupovinu. Dakle, svi smo opterećeni tih dana, to jest oni koji mogu da priušte sebi bilo šta, a njih je zaista malo. Dakle, nedelja definitivno treba da bude dan za porodicu, neradan dan, i majke koje imaju troje i više dece nikako ne smeju da rade smenski. Majka sa troje i više dece čak uopšte ne treba da bude zaposlena. Majka sa troje i više dece već puno radi i ona je u ovoj zemlji zaslužila da dobije nacionalnu penziju kao heroj nacije, kao žena koja je sa troje i više dece doprinela da ova nacija opstane. I to je ono što bi bio moj predlog, da zaista majke sa troje više dece dobiju nacionalnu penziju, jer su oni su heroji i nemaju potrebe više da rade. A najlepšu definiciju je dao Momo Kapor, koji kada je pričao sa svojim prijateljima u krugu dvojke, koji su vrlo nadmeno razgovarali o majkama domaćicama, a on je ceo život se znamo i njegove knjige, upravo je i pisao o takvim majkama, on se u jednom trenutku obratio i rekao je, nemojte da se nervirate, ako vas neko pita čime se vi bavite, vi recite, mi se bavimo onima koje volimo. Tako da mislim da je dovoljno da majke sa troje i više dece se bave onima koje vole, ne trebaju da rade, međutim isto tako ne sme da se desi da u jednoj porodici niko nije zaposlen. Dakle, ova država mora da stvori sistem da ako otac i majka ne rade, bar jedno od to dvoje moraju biti zaposleni. Kroz emisiju ćemo iznositi konkretne predloge kako to na lokalnom nivou može da se reši, a može da iz lokalnih budžeta svaka porodica koja ima nezaposlene, bar jedan mora da radi i budžet za to postoji. Neću naravno sve da otkrivam. Hoću vam kažem da ćemo se i time baviti, kao što je ovo nenormalno. Nenormalno je da niko ne radi. Ne sme da postoji u porodici, ne sme da postoji u Srbiji porodica gde je niko nezaposlen. Jedan član porodice mora da radi i pre svega struka nam odlazi, lekari nam odlaze. Ko će lečiti ovu naciju sutra? Svi napuštaju zemlju, mladi ljudi nemaju želju da ostanu, više ni ne razmišljaju o radnom vremenu. Znate, mi smo srećni kad smo zaposleni. A onda kad prođe neko vreme, shvatiš da i to za šta ti radiš je smešno. I ova žena je skroz u pravu, i onda si neraspoložen, nesrećan, što toliko si vremena van kuće, a ništa od toga nema. Duboko verujem da ćemo uspeti zajednički kroz sve ove goste koje ćemo dovoditi da pokažemo da zaista ima smisla i da možemo da se izborimo za prave vrednosti. Ali želim samo i da napomenemo i da damo negde neki praktičan primer, a to je da porodice sa troje i više dece, ukoliko jedan radi, jedan od roditelja radi, da oni zaista već teško žive i da su nadoknade koje primaju izuzetno male. Tako je. Država kroz razne vrste finansijskih stimulansa upravo može, ako porodica ima troje i više dece, ako muž radi, ako su ta primanja minimalna, da kroz razne stimulanse pomogne tu porodicu na različite načine.
od besplatnih udžbenika, mesečnih karti, vouchera na mesečnom nivou u raznim kompanijama koje žele da pomognu. Da, verite mi, toliko, samo je potrebno imati volju i ništa više. Toliko pametnih ljudi je već dalo toliko pametnih predloga, ali niko o tome ne razmišlja. Niko se nije našao spreman da to i isprovede u delo. Dakle, to već sve postoji. Ali to nije prioritet. Naravno. Prioritet je individualizam, prioritet su reality programi, prioritet je sistem vrednosti gde je svako sebi bitan, a porodične vrednosti nisu važne. Znajte jednu stvar, kada je jaka porodica, jaka je ličnost i misli svojom glavom. A ko misli svojom glavom, nije baš tako lak da možeš da ga izmanipulišeš. A uvek ću razdvojiti državu od vlasti. Naša država je dobra, naša država ima potencijal, naša država je lepa, naša država ima najbolje i najlepše ljude, ali naša vlast ne radi isto ono što treba i jedna država, i naša vlast zloupotrebljava državu i radi upravo sve ono što je suprotno, a to je, vodi jednu antiporodičnu kampanju. Moram da spomenem da u trenutku, pričam o sadašnjosti, kada minimum 4000 bračnih parova čekaju na vantelesnu oplodnju, mi svakodnevno imamo vest da je premijer Srbije dobio sina sa svojom partnerkom koja je rodila dete, a što je protiv svih zakona i protiv ustava ove zemlje, kada znamo da naši zakoni ne priznaju istopolne brakove i na kraju krajeva usvajanje dece od istopolnih partnera. Dakle, krši se i ustav i svi zakoni na svakom koraku. A opet su i najavljene neke druge investicije koje apsolutno, mislim, na izgradnju nacionalnog stadiona i tako dalje i tako dalje, za koje mnogi misle da u ovom trenutku nisu prioritet, ali pričat ćemo o tome. Imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro. Javljam se iz Bariča kod Obrenovca ovde. Drago mi. Ja sam jedan od roditelja, mator sam već 67 godina. Dobro. Imam troje dece, imam unučića, hvala Bogu, svega imam. I doživeo sam jednu neprijatnost kad su bili oni iz SNS-a, da onaj siguran glas i ono, da meni čovjek na vratima kaže, ti si nas izbacio napolje, tvoja deca ne mogu da se zaposle nigde. A poznajem i oba sina i ćerku. E, to sam doživeo, zato sam zvao, samo uopšte neću da budem dug u razgovoru i to. Jasno, hvala vam. E, neki iskomentariše gospodin, to ja sam, moja žena je rodila troje dece, odgajila svi troje, sad gajimo unučiće, hvala Bogu. Hvala vam što ste se javili. Imali smo ovakvih primjera, zaista. Ne znam šta reći posle ovoga. Ovo je... Mogu samo da poručim, pre svega se zahvalim gospodinu što se javio. Da. Znate kako ja ovo doživljam? Je svaki glas kada se neko javi i progovori o svom problemu, nada da možemo da uspemo. Zato što ljudi ćute, povučeni su u sebe, depresivni su, apatični su, neraspoloženi su. Onda se na kraju od svega toga i razbole i to je onda kraj. Svaki ovakav poziv je zapravo signal svima nama da bez obzira što je ovaj gospodin izrekao svoj bol, on je spreman i da se bori. I svi ovi ljudi su zapravo ta snaga koja će i doneti promenu u ovoj zemlji. Ja na to tako gledam. Svakoga dana slušamo kako imamo mesta, imamo novce u budžetu, kako su investicije dolaze i tako dalje i tako dalje, kako smo mi zapravo napredujemo u Evropi, ako Evropa možda i stagnira i kako smo mi bogata zemlja, ali opet sa druge strane, ako pogledamo samo porodicu i majku koja sada treba da se porodi, da uzmemo u obzir da će ona otići u bolnicu koja je
pa mogu slobodno reći, ruinirana, gdje su loši uslovi, gdje će bukvalno jesti, zaista znamo, lošu hranu, iako je to sad možda i, da kažem, poboljšano, gdje su loši uslovi, kada bude izašla iz bolnice, primit će nešto malo para, tek da pokrije neke troškova i to sa zakašnjenjem. I onda se nadovezuju svi ostali problemi o zapošljavanju, o da li dete da ide u vrtić i tako dalje i tako dalje. Kada govorimo o tome, da li nam treba puno novca za investiranje u porodicu? Ili nam treba nacionalni stadion, jarbol, ili možda neke druge, neke druge stvari. Izvinjam se. Nama je pre svega potrebna nacionalna strategija usmerena u cilju boljeg finansijskog položaja porodica. Kao prvo, ova država mora da razume porodičnu politiku. Ova država mora da razume šta to mi, njeni građani, od nje tražimo. To jest, ispravit ću se, vlast ili oni koji se bave ovom temom. Ali molim vas, mi smo neozbiljni. Država koja ozbiljno pristupa demografskom problemu i koja na trudnice i porodilje gleda kao na nacionalne heroje, ne može, a da nema ministarstvo za porodicu. Mi imamo običan kabinet. Imamo ministarstvo za socijalna pitanja. Ali je ministarstvo za socijalna pitanja i ministarstvo za socijalna pitanja. Porodična pitanja i socijalna pitanja su razdvojena. Kod nas vlast porodična i socijalna stavlja u jedan koš i onda izvlači BDP na godišnjem nivou i kaže, pa evo mi toliko. A verujte mi, 90% su socijalna davanja. To nema veze sa porodičnom pričom. Razumete? To su sve socijalna davanja. Imamo još jednog gledalaca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Halo, da li se čujemo? Dobro jutro. U programu ste. Halo, dobro jutro. Izvolite. Htjela sam samo da pitam gospodina, da li on misli, ili da li država uopšte misli, da li je moguće... Nastavite, čujemo vas. Da neko radi 40 godina, na primjer moja supruga radi 40 godina, imamo troje dece. A ona ne može da ode u penziju još 6 godina, jer nema dovoljan broj godina. Ako ode u penziju sa primanjima od 40.000, njena penzija će biti 30.000, kada budu uzeli tih 25% koji bi sada, kada bi sada otišla u prevremenu penziju, ona bi imala penziju 24.000. Jasno. Jasno, hvala vam što ste se javili. Evo, zaista, ovo je... Odgovor je vrlo jednostavan. Još jedan problem. Vaša supruga, gospodine, zaslužuje nacionalnu penziju koja treba da bude u visini prosečne plate u Srbiji, a naš predsjednik je rekao da je to 50 i nešto hiljada. Dakle, vaša supruga koja ima troje dece je zaslužila automatsku nacionalnu penziju, a ne da se bavi i da radi još 6 godina, je nemoguće, upravo se bavila svojom porodicom, da ih izvede na put i još mora da radi u firmi da bi zaradila, verovatno, jer i muž i ne mogu oboje da izdržavaju porodicu. Dakle, kada se sistem bude promenio, žena sa troje više dece će trebati da uživa sa svojom porodicom i da se zanima svojom decom i da bude srećna sa njima i da šeta i da ih uči i da im čita bajke i da ih sprema za srednju školu i fakultet, a ne da brine o tome da li je platila račune i da li sutradan ima praške za veš da opere svoje deci. Želim da... Razgovarali smo o nametnutim vrednostima danas. Koliko su mediji krivi za ovakvu situaciju u porodice koja je sad? Mislim da su mediji učinili 95% svega. Na medijima sa nacionalnom frekvencijom ne postoji porodična emisija. Nijedna. Ni o čemu se ne razgovara o porodici. Mediji sa nacionalnom frekvencijom propagiraju antiporodičnu kampanju. Kod nas su reality programi nešto u što svi su zagledani. Ljudi su zombirani pred svojim ekranima, drže daljinski u ruci i to je nešto što ih održava u životu toga dana, gde slušaju nerealan svet i nerealan život. Sve ono što mogu da vide,
Ja ovo odgovorno tvrdim. Sve što mogu da vide na televizijama sa nacionalnom frekvencijom uopšte nije. Uopšte nije. Uopšte nije ono za što mi treba da se borimo. Jasno. Imamo još jednog gledalca na vezi, pa ćemo nastaviti da pričamo o reality programu i uopšte o televizijskom programu kod nas. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Alo? Da, dobro jutro, izvolite. U programu dobro ste. Dobro jutro. Pa molim vas, noće se uhapšena ženica sa šestara dece i niko da javi ni tu vez. Šta je, na što ovo liči, daj. Da će organizujemo nekako neki ustanak da zlignemo, šta je ovo? Jasno, hvala vam što ste se javili, hteli smo mi da iskomentarišemo. Na početku emisije smo svi dogovorili da ćemo se dotaći i te teme. Reč je o Jeleni, ukoliko se ne varam, Miletić. Kao prvo Jelena Miletić, supruga Slaviša Miletića, člana predsjedništva Srpskog pokreta Dveri. Ovo je jedan strašan moment koji se desio, gde je ovaj režim uhapsio majku, mladu majku, i ovom prilikom ona zaslužuje sve čestitke i privilegije, mladu majku šestoro dece, zato što je država donela zakon, represivan zakon, da oni koji ne vakcinišu svoje dete moraju da plate kaznu, a ako ne plate kaznu moraju da idu u zatvor. Dakle, žena je odvedena u zatvor u Požarevcu zato što nije platila kaznu, a nije imala ni priliku, ni šansu da pred sudijom kaže svoje mišljenje u svoju odbranu, niti da njen suprug umjesto nje preuzme odgovornost za sve što se dešava. Dakle, ona nije mogla ni da objasni zašto nije, kako nije, zbog čega nije i tako dalje. Oni su jednom represivnom merom pokazali svu silu i potpunu diskriminaciju porodice, da su oni bili spremni da uhapse majku šestoro dece zato što nije navodno vakcinisala dete. Ovo je veliki skandal. Srpski pokret Dveri se oglasio po ovom pitanju na vanrednoj konferenciji za štampu u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ali naravno ovo nećete čuti na medijima sa nacionalnom frekvencijom, i ovo je ponovo jedan alarm i signal da svi moramo da stanemo iza ove žene, iza ove majke. Puna podrška porodici Miletić. Koliko sam obavešten, bit će raznih dešavanja i akcija po ovom pitanju. I kada do toga bude došlo, pozivam sve porodične ljude da stanu u odbranu majke sa šestoro dece, jer ovo ona zaista nije zaslužila. Ona pod hitno mora da bude puštena na slobodu i da joj bude dozvoljeno da se vrati svoje deci. I samo ću reći jednu stvar, koliko zakon nije isti za sve. Da je žena koja je učestvovala u paljenju kuće novinaru, dobila je nanogicu. A majka šestoro dece je odvedena pod hitnim postupkom u zator. Dakle, ovo je zaista ozbiljan skandal. Na izdržavanje kazne od 30 dana. Od 30 dana. Ono što moramo da kažemo jeste da se Slaviša Miletić oglasio i da je dementovao pojedine medije, da je rekao, odnosno izjavio, da nije reč o antivakcinaškom lobiju, već se radi o tome da su oni sumnjali u kvalitet domaćih vakcina i da su želeli svoju decu da vakcinišu vakcinama iz zapadne Evrope. Međutim, naš zakon to ne dozvoljava i da je, sad nisam sigurna, ali mislim da se radi o jednom detetu. U svakom slučaju ćemo zvati gospodina Miletića da nam gostuje u nekim od narednih emisija. Ozbiljna je tema, zaista puna podrška njima. Tema vakcinacije je ozbiljna tema za ovu zemlju. Niko nije protiv vakcinacije, ali protiv vakcina kojima se ne zna ni poreklo, ni sadržaj, ni jedan lekar ne sme da potpiše da je ta vakcina ispravna. Zaista, ako oni ne mogu, ako struka ne može u tom smislu, a treba da se vodimo u odnosu na struku, je li tako? Ako struka ne može da da pozitivno mišljenje, pa sam mislite jednu majku od šestoro dece koja je tražila ispravnu vakcinu za svoje dete, da bude na ovakav način uhapšena i odvedena od svoje porodice. Dakle, ona hitno mora da bude vraćena svoje porodice.
Želim da se vratimo na uticaj medija. Započeli smo priču o reality programima. Samo da otprilike skrenemo pažnju na to da svakodnevno naši građani gledaju porodice koje su u reality programima, tuku, svađaju, naravno uz korišćenje ružnih reči, to možda čak i nije više smo i navikli na to. Imali smo i maloletnu osobu koja je priznala da se prostituisala i koja je imala također odnose u programu i tako dalje i tako dalje. Da sad negde i ne navodim te primere, nekako je možda na kraju nisam ni obaveštena, možda se nešto i drugo dogodilo. Međutim, koliko ta slika može da pokvari našu omladinu, naše mlade ljude, da zatruje našu decu? Oni su to već uradili, nažalost. Reality programi su smišljeni da promovišu antiporodične vrednosti. Dakle, sve ono o čemu smo mi danas pričali, ti programi promovišu. Razvrat, blud, nemoral, lenjost, nepismenost. Sve najgore što jedno društvo može da ima, reality programi propagiraju jer daju lažnu sliku života. I ono što je najgore, reality programi ubijaju stid kod čoveka. Znate, normalno je da se čovjek stidi. Normalno je da je i meni neprijatno kad sam ovde pred ovim kamerama. Svetla, da ti je malo i neprijatno kako da se ponašaš. To je sve prirodno. Oni upravo ubijaju taj stid u čoveku za bilo čim, da je sve normalno, sve je dozvoljeno, ne postoje granice, uzmi šta ti život pruža, danas živi, šta te briga za sutra, kakva porodica, kakvi roditelji. Emisija koju ja želim da vodim je upravo sve suprotno tome, da se promovišu vrednosti koje su zaboravljene. Da li ste vi, ove mlade ljude koji su, evo juče sam čitao da su ponovo naši matematičari i fizičari osvojili prvo, drugo, treće mesto u svetu. Pa oni treba nama da budu uzori. Oni nama treba da objasne kako se živi i šta se radi. Dakle, mediji su veliko zlo, a mogu da budu i veliki preporod. Kako ih mi iskoristimo? Dakle, samo želim da vas pitam, pomenuli ste malo pre da je Ministarstvo za socijalna pitanja, ali da bismo mi trebali da imamo Ministarstvo za porodicu. Međutim, svi smo svedoci da se u reality programima i krše brojni zakoni. Kako je moguće za Centar za socijalni rad da ne reaguje i da li bi eventualno možda osnivanjem nekog ministarstva moglo da se stane na put kršenjem zakona? Pa naravno da bi moglo, ali vidite, to je apsurd. U zemlji gde premijer i predsjednik na dnevnom nivou krše ustav. Šta da rade obični ljudi? Pa za tri dana je dva put prekršen ustav. Ovom vešću vezano za dete i drugom vešću o razgraničenju naše teritorije u sobstvene, dakle razgraničenje sobstvene zemlje. Dakle, krši se ustav na svakom nivou. Podsjetit ću vas da u ustavu član 66 upravo se posebno bavi zaštitom porodice. Porodica je po ustavu Srbije zaštićena i ona je jednostavno pod zaštitom čitavog društva. Mi imamo ustav koji štiti porodicu i na svakom mestu se krši ustav o zakonima. I samo za sam kraj hoću da nam kažete, vi ste otac dvoje dece, treće na putu. Da li su kod vas isključeni neki kanali? Kako se branite od reality programa? Vidite, mi se toliko puno družimo sa prijateljima, familijom i sa svima koji nas okružuju, da naša deca jedva stignu da gledaju televiziju, gledaju naravno crtane filmove, imaju naše mobilne telefone koje mi damo da odigraju neku igricu. Živimo potpuno normalno i prirodno. Oni se druže sa svojim vršnjacima i što više su u komunikaciji sa ljudima. I to je odgovor na sve. Živimo normalno, prirodno, volimo se, jedni druge poštujemo
i svakoga dana težimo i supruga i ja da budemo što bolji ljudi. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Uz jutarnju kafu. Čuli ste Radoša Pejovića, autora emisije koja će početi sa emitovanjem od 2. marta. O samom terminu bit ćete naknadno obavešteni. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti pa se vidimo u studiju za koju minut.